Dobro večer svima koji ste došli u Kulturni centar. Hvala vam što ste došli na tribinu koje organizuje Kulturni centar i nadam se da ćemo ovako provesti jedno lepo večer u priči. Današnja tribina tema je Dostojevski san smešnog čoveka. Dakle, u pitanju je jedna pripovetka Dostojevskog, ne slučajno izabrana, izabrana je zato što ona negde daje jednu celinu Dostojevskog i daje jednu viziju koja je negde nama, običnim ljudima, po mnogo čemu i fantastična. Otud kad nađete na tu pripovetku, često i piše fantastična priča. Dakle, ta njegova vizija je negde gotovo naučna fantastika ili možda još bolje religijska fantastika, ali negde, pazite, jako bitno, Dostojevski tu pripovetku piše u prvom licu, dakle, on praktično nama sugeriše da je to njegov doživljaj. Znači, sve što je doživeo tu, da je to njegov doživljaj. Znači, vrlo ozbiljno postavljena, vrlo ozbiljne vizije, vrlo smelo rečeno, ali ipak rečeno u formi sna, i to sna koji sniva smešan čovek. Dakle, rečeno je ipak ne baš potpuno otvoreno, ali ipak je rečeno vrlo decidno. Pre nego što pređemo na pripovetku i počnemo da govorimo, čisto jedan istorijski kratak uvod, nekoliko rečenica. Rusko društvo u 19. veku i ruska država je počivala na samodržavlju. Ono ima oblike autokratskog društva i ono praktično od Petra Velikog baštini taj jedan moment samodržavlja, gde je praktično i crkva negde praktično u tom sistemu, ali je ispod države. Dakle, crkva ima nekakav uticaj, naravno, ali je ispod države. Car je samodržac koji negde ima neograničenu vlast. Taj jedan sistem od Petra Velikog je stvorio, a uz istovremeno otvaranje prema Evropi, je stvorio mogućnosti za stvaranje jedne inteligencije koja će negde se okrenuti protiv tog sistema, protiv carstva, na kraju i protiv pravoslavlja i, kao što znamo, 1917. godine, prvo u februarskoj, onda u oktobarskoj revoluciji će srušiti carevinu. Ono što je bitno tu, da kažemo, tokom 19. veka, od raznih grupacija intelektualnih, dve su bile najsnažnije, slovenofili i zapadnjaci su se. Ali, mislim, pričamo ovde opšte neke crte, koje verovatno poznajete dobro, ali prosto kao jedan uvod. Dakle, slovenofili su išli u jedan prenaglašavanje jednog nacionalnog momenta ruske istorije, pozivanja na tradiciju i tako dalje, dok su zapadnjaci otprilike bili nekakvog stava da praktično sve to što je bilo u ruskoj istoriji ne vredi baš mnogo ili ne vredi nimalo, da je Evropa otvorila neke perspektive i da treba praktično sve preuzeti iz Evrope. Recimo, Turgenjev je bio pripadnik tog pravca, jedan od najznačajnijih pisaca. Dostojevski, s druge strane, nije pripadao ni jednima ni drugima. I Tolstoj i Dostojevski, ni jednima ni drugima, nisu pripadali iz različitih razloga. Dostojevski je čak rekao da je ta pojava na neki način možda i potrebna da bi rusko društvo u jednoj kasnijoj fazi se objedinilo i da bi negde postalo celovito. Da li će to učiniti ili neće, zavisi od samog ruskog društva, ruske elite pre svega. Ispostavilo se da neće to učiniti. Ali Dostojevski je rekao jednu jako bitnu stvar. To ujedinjenje, ne kritikujući ni jedne ni druge, ali shvatajući da ne postoji celovitost ni kod jednih ni kod drugih, to ujedinjenje može da bude samo u pravoslavlju. Znači, u pravoslavlju
koje i preko kog na neki način i Ruska imperija je baštinila ideju Vizantijske imperije. Dakle, ali taj imperijalni moment nije Dostojevskom najbitniji. Njemu je zaista najbitniji taj duhovni moment. Iz tog duhovnog njemu sve ostalo proizilazi. Dakle, to je ono što je bio stav Dostojevskog. E sad, ta ista inteligencija je na neki način, ne samo kopirajući zapadnoevropske obrasce, nego i razvijajući se iz nekog autentičnog ruskog ugla, pogotovo u tom veku, 19. vek je vek nauke. Nauka je tada načinila najkrupnije korake, dakle, najviše je tada nauka izašla kao jedan model pomoću kog svet može da se objedini i čak pomoću kog svet može da se spasi. Na neki način, nauka je bila religija, 19. pa čak i 20. veka u masama se spustila. U 19. veku je među elitom nauka bila negde praktično religija. Kao taj ogroman naučni skok, napredak je negde ciljao na to da nauka može da izbavi čoveka, ne samo da mu olakša život, nego gotovo da ga izbavi i spase. To je ono protiv čega je Dostojevski bio, ne protiv nauke, nego protiv tog jednog odnosa, te jedne percepcije nauke. Dakle, on je otprilike rekao sledeće, pogotovo kad je u pitanju Zapadna Evropa, od Zapadne Evrope mnogo što treba da uzmemo, nauku na pravi način, ali veru ne, to se vraćamo na njegov pravoslavni stav, veru ne, jer veru nema ni Evropa. Znači, on je bio stava otprilike sledećeg, veru Rusija treba da da Evropi. Znači, ono duhovno, čak ne ni duševno, čak ne materijalno, to treba od Evrope uzeti. Ali ono duhovno, znači ono najdublje u čoveku, to je negde sačuvano u Rusiji. I to ne naravno u celoj Rusiji, jer i Rusi su prosto bili pod raznim uticajima, kao što sam rekao, i Zapadne Evrope i negde autohtonim njihovim uticajima, ali on kaže konkretno, to je sačuvano u ruskim manastirima, među ruskim običnim prostim svetom. Iako je taj narod takav i takav, ima milion mana, on ipak negde sačuvao taj minimum stida, minimum odnosa koji ga negde čini još uvek čovekom. Kaže on, i u Zapadnoj Evropi toga ima, ali u Zapadnoj Evropi je specifična situacija. Dakle, to je bila neka klima zašto Dostojevski, koji je već izazvao i strašne polemike i izazvao je strašna negodovanja, pogotovo među zapadnjacima. Dakle, to je negde moment zašto on možda ovu pripovetku, dakle, iznosi u formi san smešnog čoveka, dakle, u formi sna. Ono što je isto tako bitno je da kažemo da je ta pripovetka nastala 1877. godine, dakle, posle svih romana Dostojevskog, sem jednog, braća Karamazovi su napisani posle pripovetke, i možemo reći s jedne strane da pripovetka može da se čita i učitava kao prolog braći Karamazovima, ali ne mora, ona i neke druge stvari iznela. Dakle, ona je negde pri kraju njegovog stvarala, što on je umro početkom 1881. godine, dakle, možda pripovetka je napisana tri i po godine pre njegove smrti. Ono što za početak možemo reći, dakle, smešan čovek sanja san, i on pravi jedan uvod kako uopšte dolazi do tog sna, dajući jedan psihološki, ja bih pre rekao čak duhovni profil smešnog čoveka. I u tom profilu, da bi sagledali, da bi shvatili kakav je smešan čovek, moramo se negde vratiti, negde videti kako je ucrtavao i kako je stvarao lik, kako je stvorio likove Dostojevski, dakle, kroz raniji svoj književni opus. Tek onda možemo shvatiti potpuno antiheroja, ali on je u početku antiheroj, smešan čovek je antiheroj u početku, dakle, možemo ga shvatiti tek ako vidimo prethodne njegove likove koje je stvorio, jer ovde u pripoveci ima u par osobina, naravno, kakav je on, ali nije baš
nije baš dovoljno da bi se stvorila kompletna slika. Dakle, da bi se negde potpuno shvatila pripovetka, treba poznavati celog Dostojevskog. I onda vidimo da je smešan čovek, kaže ovako, vrlo zanimljivo. Dakle, on je bio smešan od početka, dakle, od svoje 7. godine, kako kaže, a onda kaže, učio sam školu, kasnije studirao i šta? Što sam više učio, to sam više znao da sam smešan. Tako je na kraju za mene cela univerzitetska nauka postojala samo zato da saobrazno mom usvajanju naučnih znanja objasni i dokaže da sam ja smešan. Vrlo zanimljivo, tu već vidite jednu nevolju čoveka koji na neki način pokušava da se izvuče iz tog nekog začaranog kruga, iz jedne situacije psihološke i duhovne, gde on ima jako slab kontakt sa svetom, ili to što ima, dakle, taj kontakt sa svetom njega negde vređa, boli ga, već mu pričinjava nekakva stradanja. Dakle, vidimo odmah na početku jednog takvog čoveka koji je negde u nevolji i vidimo čoveka koji se pita. Vidimo po ovome, dakle, čim kaže studirao je, završio univerzitet i tako dalje, vidimo po tome, dakle, da on pokušavao da izađe iz te svoje situacije. Međutim, on kaže i u životu je slično kao i u nauci. Pa onda kaže na jednom mestu, kada govori o tome da mu je postalo sve jedno, on kaže da se ranije pitao, ali da on više pitanja nikakvih nema, postalo mu je sve jedno. Znači, po tome vidimo, po tih nekoliko stvari, dakle, studirao je, patio se, učio je, pokušavao je da shvati. U životu je pokušavao kroz nekakvu delatnost, dakle, da na neki način to prevaziđe, nije mogao, vidimo da je postavljao pitanja, da se stalno pitao, znači zadubljivao se, razmišljao, kao i svaki čovek koji je negde ugrožen, koji ima negde neku manu, neku falinku, koji negde ima problem da ostvari ne samo komunikaciju, u ovom slučaju je komunikacija, ali bilo šta, on negde prosto iz dubine svog bića pokušava taj problem da reši. Antiheroj iz ove pripovetke to nije uspeo da reši i došao je onu neku krajnju prosto tačku kada je njemu sve postalo sve jedno. To je ona tačka kada se čovjek prosto preda. Znači, on ne može da reši, on je sve pokušao šta je pokušao, on to ne može da reši i on se prosto predao i odlučio je da se ubije. I to nije neko ubistvo iz afekta, to je prosto ubistvo, ne može ništa da reši, sve mu se čini kao i da ne postoji, to je neka granica nebića. I on to i govori, otprilike, ovaj svet kao i da ne postoji, on stvarno, kaže, i ne postoji za mene. Ali najverovatnije nije postojao ni prethodni svet i najverovatnije neće ni postojati svet više posle mene. I to je baš ona, kažem, ono baš osjećaj nebića, osjećaj smrti. I to ne čak ni indijski osjećaj, nego jedan dublji osjećaj. Prosto njemu kao da je jedan od starta životno, kao neki bacil smrti, bakcil da je ušao u njega i raširio mu se po celom telu. I on je odjednom kao da je mrtav. On kad opisuje, pazite, vreme, šeta se ulicom, sve tmurno, sve je njemu, sve ga nekako baca u neku depresiju, čak je prevazišao i tu depresiju, nego neki osjećaj ništavila prosto. Pa onda kaže na jednom mestu, kaže, ove sjelice što gore, bolje bilo da se ugase, jer čitava ta nesreća, ta jedan osjećaj smrti koji on nosi, ne bi postojao da nema te svetlosti. Dakle, to je ono što antiheroj osjeća i negde to samoubistvo njegovo, odnosno pokušaj, odnosno to rešenje, je negde posledica njegovog duhovnog stanja, on se tako osjeća, znači to je posledica toga. To je kao neki finale, rezultat onoga što on već duže vreme praktično, kao što kaže, u detinjstvu osjeća. I sada da bi ušli malo u to stanje, moramo malo to rasvetliti, kako je to stanje, šta se to pitao antiheroj iz pripovetke? Pa on se pitao ono što se pitao Dostojevski, ali kao što sam rekao, on to piše u prvom licu. On se prvo pitao, a to je možda najkarakterističnije, ono što se pitao antiheroj
iz podzemlja. Dakle, u zapisima iz podzemlja mi ćemo naći prve velike nevolje Dostojevskog kada je došao sa robije i posle pokušaja da nekako bude vedar, on je odjednom prosto počeo da se pita i to, da se pita o večnim pitanjima, o onome šta je to čovek, zašto je to čovek, zbog čega je to čovek. Dakle, i on antiheroja prosto istavlja u podzemlje da bi eliminisao sve moguće uticaje, sva moguća smetanja, tako da kažemo. On stavlja antiheroja u podzemlje i antiheroj, dakle, analizira i raščlanjuje čovekovu ličnost. Međutim, kako on analizira, on na kraju shvata da i saznanje i razum negde ga upućuju da ne izlazi iz sebe, pazite, ovo je ključno, da ne izlazi iz sebe, jer ako izađe iz sebe, a pošto je zaključio da ni saznanje ni razum ne mogu da odrede čoveka, on kaže, na kraju izvlači prosto slobodnu volju, htenje. Zašto to? Zato što je u htenju lično sva. On vidi da u razumu i u saznavanju nije sva ličnost. To je jedan deo, on čak kaže 20. deo ličnosti, neki peti deo ličnosti, ali nije sva ličnost, ali u htenju on negde osjeća u volji da je sav čovek, da prosto tu jedino može da se realizuje čovek. Međutim, on shvata da je negde s polja pogotovo, da je čovek determinisan, njegova slobodna volja je determinisana prvo prirodnim zakonima, zato on kaže da ga nerviraju, da prosto ne može da smisli prirodne zakone. Dakle, on je determinisan prirodnim zakonima, ono sprečava njegovu slobodnu volju. On je determinisan ljudskom zajednicom, sistemom prosto. I on vidi da ta slobodna volja nikako ne može da se ispolji ili ima velike prepreke da se ispolji i onda zaključuje da, ovo je jako bitno, on zaključuje da bi sačuvao svoju individualnost, on ne sme prosto da izlazi napolje. Ne sme da na neki način pusti svoju individu, da izađe napolje, će biti porobljena. I otud njegov bunt protiv nauke, jer nauka kaže sve reguliše, ali to na kraju tako reguliše, dakle sve po tablicama, jel, na kraju ću ja postati čep, kaže. Jedan koji, kako je to htenje, on kaže, ako je sve unapred regulisano, ako je sve unapred izračunato, ako je sve unapred određeno. Dakle, on zbog toga smatra da treba da ostane, ali shvata ako ostane u sebi, ako zatvori svoju ličnost, da i tu negde gubi, da je to negde samo muka duhu i negde produžetak jednog prosto paklenog stanja. On nema rešenje za to. On će kasnije, će Dostojevski dati kroz pogotovo Ivana Karamazova, dakle rešenje koje će ići na varijantu da prirodu i ljudsko društvo i sve treba pokoriti. Da je to odgovor. Dakle, i to će biti jedno horizontalno rešenje bez ikakve duhovne osnove, ali to će biti jedino rešenje, dakle, prirodu, pošto je takva kakva je, ljudsko društvo, pošto je takvo kakvo je, a čovek nema moći da ga ili pripitomi, ili da se saobrazi s njim, on mora da ga pokori. I otud volja za moć, i otud treba upregnuti i nauku i sve ostalo, jel? Mi vidimo takvu civilizaciju danas koja ima negde tako strašnu volju za moć koja čak i nema negde ljudsko poreklo. Mislim, to je tako snažna volja za osvajanjem prostora, za kontrolisanjem prostora, za ovladavanjem prostorom. I to negde Dostojevski udara temelj. Ali sad da se vratimo na, dakle, antiheroja samo. On, dakle, zaključuje da mora ostati unutra da bi sačuvao individu, ali istovremeno, ostajući unutra, on ne rešava ništa. On praktično ulazi samo u stanja koja su sve gora. I negde ulazi u jednu snažnu dubiozu gde on ne može ni protiv čega ništa, a na neki način je osuđen u tom besmislenom, dakle, stanju da negde egzistira. To je ta negde psihologija. E sad pazite, kada čovek, a to imate u antiheroju u pripovedci, kada čovek tako se postavi, čovek koji je u sebi i ne izlazi, zamislite čoveka koji ne komunicira s društvom, a takav je antiheroj iz podzemlja, koji ako komunicira, na neki način ne može da ostvari taj kontakt jednom, dva put, tri put, četvrti, peti put, negde je onda problem u njemu, jel? To je prva stvar. Druga stvar,
Čovek je biće zajednice, oni svoju ličnost, pazite, a svi Dostojevskog i antiheroji i heroji se bore za ličnost, ali on svoju ličnost samo u zajednici može da ostvari. Mislim, pogledajte vi bilo šta ako hoćete da ostvarite, nešto mnogo ispod ličnosti, opet vam treba zajednica, opet vam trebaju drugi ljudi, ne možete sami. Dakle, najidealniji način da uništite ličnost je da budete sami, to je potpuno uništenje ličnosti. Ali on ne vidi rešenje sada, on, kažem, on s jedne strane vidi u izlasku iz sebe pokoravanje, da će biti zarobljen, da će uništiti ličnost, a s druge strane, i ako ostane unutra u sebi, on vidi na neki način da ne može da, ne da ostvari, nego ne može da projavi, to bi bilo najpravilnije, ne može da projavi svoju ličnost. I upravo to je neko stanje, dakle, antiheroja koji negde na kraju odlučuje, kao što sam rekao, da izvrši samoubistvo. Ima još jedna stvar, jako bitna. Šta prouzrokuje ovakvo stanje kod čoveka? Mi viđamo takve ljude, oni mogu da imaju psihološku devijaciju, a i ne moraju čak. Što bi mi reklo, u svo poštovanje i psihologije i psihijatrije, da možda ovo nije tema, da ovo prevazilazi na neki način i psihologiju i psihijatriju. Jer može, pazite, može i psiholog da to posmatra i da zaključi određene devijacije, psihijatar pogotovo, ali ovo prevazilazi prosto i jedno i drugo. Dakle, šta je ono što njega determiniše, šta je ono što mu ne da? Što mu ne da da se okrene prema drugima? Šta je ono što ljudima ne da da ostvare kontakt? Šta je ono što na neki način čoveka toliko porobi da on već, rekoh, može da uđe i u psihološke devijacije? A ono što je najbitnije, da bude mrtav potpuno, da više i ne, gotovo i da ne osjeća, da nikakva struja radosti ne može da prođe kroz njega. Sveti oci crkve kažu da je to gordost, da je to glavni, prvorodni greh, prvo palog anđela, a posle i svih ljudi iz kojih se onda projavljuju svi ostali gresi. E sad, vi možete s druge strane reći, postoji, svi su ljudi na neki način manje ili više gordi, jel? Ali gordost se projavljuje na razne načine. Gordost se projavljuje kroz čoveka koji isto, pazite, nema nikakav kontakt sa svetom, ali je manipulant. Ali zna da izmanipuliše svakog, da bi ostvario neki svoj interes. Ali nema nikakve emocije, nema nikakav osjećaj prema čoveku. On čoveka gleda kao vučašu. Da li će to njegovo što želi da ostvari prouzrokovati da čovek, ne znam, da ga ošteti, da li neće, njemu je potpuno sve jedno. Da li će prouzrokovati da čovek negde nestane, taj njemu je takođe sve jedno, ako nema problema sa zakonom, recimo, ako može da izbegne zakon. Znači, gordost se projavljuje na razne načine, ali taj centralni moment je, govore ovako, sveti oci, još postoje dve vrste gordosti, jedna koja iskušava one najsavršenije i jedna koja iskušava početnike. Zanimljivo. A ta početnike što iskušava, to je plotska gordost. Znači, okrenuta je prema ljudima. E, vidite, tu smo već na nekom tragu. Ona je okrenuta prema ljudima i ona negde emituje jako lošu energiju. Vi možete da primetite da nekad kad ste neraspoloženi, kad ne znam, kad emitujete lošu energiju, da ljudi se okreću od vas, da negde teže ostvarujete i vi kontakt. Ali kad imate to stanje hronično, to je jedan prosto poziv ljudima da beže od vas. Ili da vas kao prepotentnog, jer to je u suštini prepotencija, da vas negde, pošto prepotencija stvara jednu agresiju. Agresija izaziva često smeh. Često je ona smešna. I nije čudo što se ovom antiheroju prosto svi smeju. Dakle, gordost projavljuje jako lošu energiju, pogotovo ako je hronična, i ona negde okreće svet protiv vas. Pazite, Adam kad je pao,
u raju kad je pao, kad se pojavila gordost, pojavila se i agresija i sve te, čitava priroda koja je bila uz njega i služila, ona je pobegla od njega, ona se okrenula od njega. Zato što on više nije bio dostojan da bude gospodar prirode. Dakle, ta neka gordost koja je mnogo složenija nego što ljudi, često, pazite, u ovom svetu je ona zanimljivo prikazana i kao nekakva vrlina, jel? Ali pazite, imati stav, recimo, to obično kažu, to nije gordost. Imati stav može i smiren čovek. I sad smo došli do onoga glavnog, suprotnost gordosti je smirenost. Dakle, smirenost je ta koja privlači ljude. Ako vidite smirenog čoveka, on vam je nekako i mio. On nekako osjeća vas. On nekako osjeća zajednicu. On nekako prosto je prijatan. On živi u zajednici, ali on se ne ističe. Ali, pazite, tu je osnovna odlika gordosti, prepotentnost, uznošenje svoje ličnosti. Kod ovog antiheroja je zanimljivo da je ono latentno, ono nije eksplozivno, ono nije toliko da se vidi, ali on iznutra takav. Dakle, uznošenje svoje ličnosti. Ali gledajte, on to ne može da sakrije zbog energija koje projavljuje. On to ne može da sakrije i on je prosto smešan svim ljudima. Nije bitno, mogu ga ljudi napadati, mogu i, ali on ne može da ostvari kontakt, to je ono prosto najbitnije. Smiren čovek, s druge strane, je jedna potpuno druga priča. Ali pazite, da bi vi postali smireni, od gordog smireni, tu vam ne može pomoći nikakva nauka. Tu vam ne može, nauka vam može olakšati, i psihologija može, ne znam, i psihijatrija, i ne znam, sve to može možda da olakša, ali taj jedan prevrat ne može napraviti. Taj jedan prevrat nema šanse da napravi. Evo vam dokaza. Kaže se ovako u spisima svetih otaca u dobrotoljublju. Kaže, bilo koju drugu strast, za bilo koju drugu strast, da li je srebroljublje, da li je blud, da li je ovo, da, se ne kaže da joj se Bog protivi. Ali pazite, kaže se, Bog se protivi gordima. I kaže ovako, gordima samo Bog može pomoći. Pazite, zamislite sebe u situaciji da odete kod bilo kog, imate neki problem, odete kod, i sad recimo svi su edukovani, i u pravoslavlju, i u psihologiji, i tako dalje, i on kaže na kraju, samo vam Bog može pomoći. I vi onda kažete, pa mi smo u velikoj nevolji, jel? Ako nam samo Bog može pomoći, onda smo stvarno u velikoj nevolji. Dakle, to je strast koja udara na Boga i samo zato, na neki način, Bog može negde da je poništi. Vrlo teško, obično se za savete daje da se, dakle, takav čovek pokorava najsurovije, da se podvrgne najsurovijem pokoravanju. Ali pazite, to najsurovije pokoravanje iz njegovog ugla, on to tako doživljava. To je za nekog drugog bilo normalno da posluša nekog, a njemu je poslušati nekog, pošto je njegova ličnost iznad svega, njemu je to jako teško. I onda je to njemu najsurovije pokoravanje. Da živi u nekim uslovima, kaže, gde neće biti ugledan nikako, jer to hrani to. Ako si ugledan, to onda ga još negde hrani. Dakle, to su neke situacije i vidite, zašto ovo govorim? Zato što antihero je u takvoj situaciji. Zamislite koji on ugled, dakle, emituje kada je on svima smešan. Kaže, bio je kod neke dvojice koji su pričali, e sad on dobro primećuje neku stvar, oni su nešto rekli, ali on je video da je njima u principu sve jedno, da oni nisu uopšte toliko duboko prodrli u tu stvar i ne nerviraju se uopšte koliko to izgleda. I onda je on rekao, onako najiskrenije, vama je u stvari sve jedno, a oni su ga samo, kaže, pogledali i nasmejali se, mislim. To je baš onako jedna tragedija, gde god se okrene, on je praktično u nekoj situaciji da mu se smeju. Dakle, u jako, jako, jako teškoj situaciji. No, ima još jedna stvar, da ne bi potpuno ocrnili antiheroja, pre nego što pređemo na drugi deo, da ga ne bi potpuno ocrnili. Pazite, to su često ljudi takvi. Jer, pazite, on nije,
neki koji je ukrao, nije neki koji je nekog prevario, nije nije nikog izmanipulisao. Nije taj koji smatra da treba da stiče materijalna sredstva svim mogućim načinima. Nije, on generalno kada ga pogleda, to uopšte nije loš čovek. Mislim, on nikog ne dira, on bi često želeo, on je na kraju odustao, sve mu je sve jedno, zato što je svugde smešano, to ne može više da izdrži, ali pazite, on se ograđuje, ta oholost ga ograđuje još više i to ga gura da on nema nikakvog kontakta sa društvom. I on nema nikakvog kontakta, ali svaki kontakt, on jadan kad pokuša kontakt, njemu ili se smeju ili ga odbacuju upravo zbog te energije koju emituje. Dakle, on negde, po nekim ljudskim merilima, znate koliko ima gorih ljudi, on je čak dobar čovek. On je negde dobar čovek i on je negde čovek kojem treba pomoći, ali ne može mu se pomoći, on ima nešto iznutra što je po božanskim merilima, nešto možda i najgore u tom trenutku. Ali, nije ni po božanskim, jer eto, videli smo kod situacije Dostojevskog, dakle, da u toj situaciji negde njemu Bog na neki način pomaže i ovaj prosto doživljaj koji će on imati, to je na neki način pomoć Božja. Dakle, on se vraća kući i odlučuje kada vidi zvezdicu, kaže, a zanimljivo, zvezda može da simbolizuje život i planete, cele zemlje, a može da simbolizuje i njegov život. On vidi, dakle, zvezdicu, čak i ne naziva zvezdom, i onda odlučuje da se ubije. To je isto vrlo zanimljivo. Ta zvezda ga možda upućuje da treba da promeni način, a pričat ćemo kako treba da promeni način života. Ta zvezda ga upućuje da negde treba da promeni način života, da negde stvarno umre stari čovek u njemu. Ali on to ne shvata tako, pošto za njega ne postoje nikakve više vrednosti, on je raskrstio sa tim, on to više ne doživljava, on u njemu samo struji smrt, ne biće. On to doživljava kao neki poziv da konačno, eto, posle dva meseca koliko je odlučivo, da on konačno se praktično ubije. I on dolazi kući, usput ima jednu epizodu sa jednom devojčicom koja mu pritrčava. To psiholozi tumače na jedan način, ja neću ulaziti u ta tumačenja, ne osporavam ih, ali nije mi to sada cilj. Ona mu pritrčava, ali ona negde odigrava jednu ključnu ulogu, jer on, pošto sada kaže, ja sam sada odlučio da se ubijem, ja sam sada apsolutna nula. Ne treba ništa da me izazove, ne treba nikakva emocija da me pokrene. Međutim, ta devojčica koja je očito objašnjena Dostojevski, majka umire, toliko je antiheroj shvatio, ga negde vuče i pokušava da dobije pomoć od njega i on nemajući odgovora, pošto neće da joj pomogne, jer to je principijelno neće, ali osjeća sažaljenje, osjeća čak bol i to ga jako nervira. I na kraju mora agresivno da je otera. I odlazi kući, praktično spreman, pištolj je spreman i taman kad hoće da se ubije, seti se te devojčice. Ta devojčica posle konstatuje mu ispašava na neki način život. Seti se kako? Tako što on kaže, ja sad ne treba da osjećam sažaljenje, ja sam sada već praktično apsolutna nula. Apsolutno ne biće, ja ne treba da osjećam sažaljenje, ne treba da osjećam ništa. Međutim, ja to osjećam, zašto? I on hoće da reši te dileme i prosto u toj jednoj zbrci, u mislima i u glavi, on hvata ga san. I to samoubistvo praktično on izvršava u snu, odnosno, znači, on se nije ubio, spasen je, ali u snu, i to ne u slepoočnicu kako je planirao, nego u srce. Pazite, srce je centar bića. Znači, on treba negde da promeni to egoistično, zatvoreno srce i kao da simbolično kroz san mu dolazi gde se to menja, ne u slepoočnici, nego u srcu. Srce trebaš promeniti, taj pucanj u srce znači da srce trebaš da promeniš. Otprilike to, ali ono što je još zanimljivo, on vidi i kukanje okolo i tako dalje i odjednom ima jedan prekid, nose ga u grob i sad pazite, scena onako pomalo jeziva, on leži u grobu i sad on shvata da je umro, nema
ništa više ne postoji i on više ništa i ne očekuje. Međutim, počinje da kaplje na oko njemu odjednom, on ne zna posle koliko, dan, dva, tri, pet, njemu nije jasno, njemu je vreme potpuno prestalo. Počinje da mu kaplje na oko, dakle, jedna kapa, druga, pa treća, pa on ne može da ih izbroji i to mu je na neki način neprijatno. I to budi na neki, mislim, to budi, to govori da on negde ima života koji je on negde potisnuo potpuno, ali mu budi jedan gnev ogroman i on se obraća, pazite, ovo je jako bitno isto, prvi put se obraća tom vrhovnom biću, on ne zna ni šta je to, ni ko je, ni tako dalje, ali kaže, ako te ima, prosto ovo ne može da bude krajnji cilj mog postojanja, ovako besmisleno, zamislite, leži u grobu, ovo je malo morbidno, ali leži u grobu i kaplje mu non stop kap na isto oko, mislim, i sad treba tako čitavu večnost da leži, i on kaže prosto, ako te ima Bože, ok, nije bukvalno to rekao, ali ako te ima, ovo nije normalno stanje, kogoda si, ali, kaže, ako me ostaviš u ovom stanju, ta tvoja surovost, parafraziram naravno, ta tvoja surovost će u meni izazvati takav prezir koji će pratiti u večnosti tvoju surovost. Ali se istovremeno prvi put iz sveg bića okreće prema tome i traži od tog bića da ga izbavi iz te situacije. Prvi put. Ali pazite, on ne traži, on nije negde u kafiću ili negde u kući, pa ima neku malu nevolju pa traži. On leži u grobu. Leži u grobu živ, mrtava živ. I to je znači egzistencijalno. Leži, samo je majstor kao što je Dostojevski mogao predstaviti besmislenije stanje. Ja nisam u svetskoj literaturi besmislenije stanje video. Znači, taj vapa je toliko snažan, toliko jak, da prosto ne može ostati bez odgovora, i on to osjeća. On nije mogao do tada kao pravedni Jov da kaže Gospod dade, Gospod uze. On nije mogao to, ali je sad prvi put zavapio. I na to dobija odgovor, grob se otvara, i odjednom se pojavljuje jedan lik koji ga izvodi iz groba i počinje da ga vodi kroz velika prostranstva Vasione. I ta prostranstva kao u snu se i doživljavaju, ona se prelaze, što ne može da se pređe za ne znam koliko svetlosnih godina, on ih malte ne u momentu prelazi. Dakle, i zanimljivo je još jedna stvar, on kaže da to biće ima ljudski lik, ali da nije čovek. Postoje razne teorije, ja ću izneti čisto moje mišljenje je da je to anđeo Boži, da njegov anđeo čuvar u pitanju. Kažem, to je moja teorija, postoje i druge teorije, tako da ga on vodi i na kraju ga praktično on sve više razaznaje tu, on govori zvezdicu, zato je ta zvezdica koju, ali taj to biće koje ga vodi, govori zvezda. Zato je ta zvezda ili zvezdica i simboli njegovog života, a verovatno i planete, pošto će on na kraju na tu zvezdu da se spusti i da vidi praktično duplikat svoje planete. Odnosno, to je Zemlja. Jer on prvo misli da nemoguće je da je to duplikat, međutim, kako prilazi, on vidi Sunce, pa vidi Zemlju, pa vidi obrise Evrope, pa vidi obrise užeg dela Evrope, Balkana i u jednom delu Grčke, znači grčkih arhipelaga ili eventualno na kopnu, odakle se vide ti arhipelazi, dakle, on negde dolazi i spušta se na tu planetu. Ima još jedna stvar jako značajna. On refleksno, kada to biće dolazi, on mu na kraju priznaje, znam na neki način, isto parafraziram, ja te se bojim, kao što se bojao svakog u svetu. On priznaje, jako mu je loše što to priznaje, ali on očekuje isti odgovor kao na Zemlji, refleksno. Ja te se bojim i ti mene prezireš. Međutim, biće mu ništa ne odgovara, biće za koje ja mislim da anđeo čuvar, ništa mu ne odgovara, ali on osjeća strujanje energije. Odjednom on tačno zna da to biće njega ne prezire. On osjeća jednu dobru energiju, kakvu nikada nije osetio.
To među ljudima, grešnim, tako da kažem, gordim, nije mogo. Mogo je smeh da oseti od njih. Ali do ovog bića on osjeća jednu energiju koja ga niti sažaljeva, pa zašto njemu najbitnije, jadniku, aj tako da kažem, on nije smešan tom biću. On to jako dobro osjeća. Znači, to biće ga negde uvažava prvi put kao čoveka, kao ličnost. I on dolazi na tu planetu, i odjednom ono s čime se sreće, to je stvarno jedna fantastika. Ali sad, samo još dve, tri rečenice o toj planeti. Ta planeta opet ima raznih tumačenja šta je, da li je to u snovima, da li je to neka vizija, i tako dalje. Ta planeta je u stvari, kaže on, to je replika, ona je potpuno ista. Ona je u stvari zemlja. To i kaže Dostojevski. Ona je, dakle, zemlja. Ali kada on dolazi na tu planetu, on vidi sledeće. On vidi sledeće. Visoko divno drveće raslo je u svoj raskoši svojih boja. A bezbrojni njegovi listići, uveren sam, pozdravili su me svojim tihim, pazite sad ovo, je baš fantastika, pozdravili su me svojim tihim, nežnim šumorom i kao da su izgovarali neke reči ljubavi. Bujna trava se presijavala jakim i mirnim bojama, jata ptica su letela u vazduhu i ne bojeći se mene. On je naučio da ljudi ili mu se smeju, ili ga izbegavaju, ili beže od njega i tako dalje. Sad i ptice se ne boje njega. Sletele mi na ramena, na ruke i radosno me milovala svojim dragim drhtavim kriocima. I kaže ovako, sad ovo je najbitnije, pazite. Sad znamo s kakvim ljudima se on sretao, ali sad kaže ovako, i najzad sam ugledao i upoznao ljude ove srećne zemlje. Kakvi su ti ljudi? Oni su prišli, okružili me i ljubili. Pa mislim, imali veće fantastike. O kako su bili divni, deca sunca, deca svog sunca. Nikada na našoj zemlji nisam video takvu lepotu u čoveku. Jedino bi se, kaže, u našoj deci, u najmlađim godinama njihova uzrasta mogao naći daleki i slabi osjećaj ove lepote. Znači, i u deci koja su nevina, mi smatramo nevinima, tek onako u naziranju se može naći ovo što on vidi među ovim ljudima. Oči ovih srećnih ljudi sijali su vedrim sjajem, njihova lica bila su ozarena razumom i nekim saznanjem, punim spokoja. Ali ta lica bila su vesela. I sad pazite, on ipak shvata odmah. O, ja sam odmah od prvog pogleda njihovih lica shvatio sve. Sve. To je bila zemlja neoskrnavljena grehom. Na njoj su živjeli bezgrešni ljudi, živjeli su u onakvom raju u kakvom su živjeli po predanju celog sveta naši praroditelji koji su pogrešili, samo sa tom razlikom što je ovde cela zemlja bila raj. Pazite, na ovo ćete naći odgovore da je prosto san njega odveo po nekom psihološkom zakonu, zakonitostima i tako dalje, zaista u taj jedan arhetipski raj koji je zaista se svedoči ne samo u Bibliji, nego u predanjima svih naroda. Međutim, to nije dovoljno rečeno i nije dovoljno tačno po meni, zato što je on ovde nije u takvom jednom svetu, on je u jednom svetu koji se razvio. To nije taj početak. To je jedan svet koji se već razvio i koji negde egzistira otprilike isto kao i ova pređašna planeta, odnosno dvojnih planeta, odnosno ista planeta, a drugo lice planete. Samo što ovde praktično taj raj, to blaženo stanje funkcioniše, jer nije oskrnavljeno i nije zaraženo grehom. Radosno se osmehujući, ovi ljudi su se okupljali oko mene, milovali me. Oni me ništa nisu pitali, ali kao da su već sve znali, tako mi se činilo, i želili su da što pre uklone patnju sa mog lica. Kaže dalje, što je zanimljivo, meni ruskom, savremenom, progresivnom čoveku i odvratnom petrograđaninu izgledalo je, na primjer, neshvatljivo kako oni znaju tako mnogo, a nemaju naše nauke.
To je ono prirodno čovekovo pitanje. Ali nauka je religija, nauka je tako postavljena da će sve negde rešiti. U nauci, u ne znam, ja opet kažem, nauka je, ajde da razjasnimo, nauka fenomenološki posmatra stvari, s polja, kroz empiriju, i to je potrebno. Ali kad pokušava da reši zagonetku bića, kad ontološki, ono iznutra što je čoveku, što je ključno, ona tu negde nema ingerencije. To je prosto suština priče. Dalje on govori još par, samo ću citata, oni nisu ništa želeli i bili su spokojni. Nisu težili upoznavanju života, ovako kao što mi nastojimo da ga poznamo. Sad pazite zašto. Zato što je njihov život bio kompletan. I sad pazite još jednu stvar. Nisu imali nauku, nisu imali ništa što je bilo na toj njegovoj prethodnoj zemlji. Međutim, njihovo znanje je bilo dublje i na višem stupnju od naše nauke. Jer naša nauka, gledaj, ovo je ključna razlika, traži da objasni šta je život, sama teži da ga pozna da bi druge naučila da žive. A oni su bez nauke znali kako treba da žive, to sam ja shvatio, ali nisam mogao shvatiti njihova znanja. Pokazivali su mi drveće, nisam mogao razumeti toliko ljubav sa kojim su gledali drveće, kao da su govorili o bićima sličnim sebi. I znate šta, možda se neću prevariti ako kažem da su oni razgovarali sa njima. Da, oni su otkrili njihov jezik i ja sam bio ubeđen da ih drveće razumelo. Na jednom mestu vladika Nikolaj kaže, gledajte, ovo su doživljaji svetitelja. Oni su, pred njima se priroda klanjala. Vladika Nikolaj na jednom mestu kaže, svaka stvar, svaka ličnost i svaka pojava se otkriva naga ljubavniku svome. Pazite, to možete videti u najobičnijem životu. Ljubav negde skida čoveka, da li telesno, da li duhovno, on se otkriva. I on tako ostvaruje kontakt kroz otkrivanje, kroz skidanje, kroz skidanje nekog oreola, odnosno tog nečega što smeta kontaktu. Tih mehanizama koje ima antiheroj i zbog kojih on neće da stupi u kontakt. Ovde je sve to drugčije. Potpuno drugčije. Dakle, ovde ljudi nemaju tih problema. Oni imaju dublja znanja, on osjeća da oni imaju dublja znanja od naučnih, ali zašto? Zato što imaju punoću života. Oni imaju punoću života, drugim rečima, njima nije najbitnija svest o životu, nego sam život. To je njima najbitnije. I drugo, oni provejavaju jednu potpuno suprotnu energiju od antiheroja. Oni provejavaju od tog bića za koje on mislio da će se isto ponašati kao ljudi sa planete, ali kada je odjednom video da čak tom biću nije ni jasno što se on boji, uopšte toga ne zanima. On ga prihvata, takvo kakav je. I tako ga i ovi ljudi prihvataju i on je odjednom, u jednom prostom čudu, ali odmah on shvata, dakle, da je ta planeta negde nije zaražena grehom, i da tako nezaražena, dakle, ona može da projavljuje jedna takva osjećanja i pazite, najveći stupanj zajednice, jer ti ljudi su u zajednici, ti ljudi vole jedni druge, ti ljudi, on govori čak, pazite, jako, jako čudne stvari. Kaže, oni ne poznaju stid. Jer gledajte, i Adam je tek kada je zgrešio, kad je jeo sa drveta poznanja dobra i zla, tek tad je osetio stid, što je go. On pre toga nije osjećao stid. A zašto nije osjećao stid? Zato što je bio u savršenom stanju. On nije imao ni pogrešnu želju, ni zabranjenu želju, ni strasnu želju. I on onda nema potrebe da osjeća stid. Ali u onom trenutku kad je imao te želje, kad je pao, onda je počeo da osjeća stid. I upravo to je suština priče. Kada je ljudsko društvo palo, onda je počelo da izmišlja i stid, i čast, i nauke, i on kaže na ovom jednom mestu, shvatili su nauku, doćemo i do toga, kad ih je tek pokvario, shvatili su nauku tek onog trenutka, humanizam, da treba dobro činiti čoveku i tako dalje, shvatili su tek kad su postali zli, kaže. A dok nisu postali takvi, to im je toliko prirodno bilo, to je bilo deo njihovog bića. I ovo je zaista jedna vizija blaženog stanja,
jedna vizija kakvu je doživeo Dostojevski, ja sam ubeđen doživeo, to i nije nepoznato, ovo je samo jedna snažna vizija kroz blagodat, kroz strujanje božanskih energija u čoveku koje se daju samo smirenom čoveku ili eventualno nekom koji je negde i pozvan, koji negde na osnovu toga kao ovaj antiheroj to dobije, a posle se to povuče i on na neki način treba kroz život, kroz delatnost to opet da zasluži. Dakle, on je taj, to blaženo stanje i to blaženstvo osetio. I ono što je isto tako bitno, on je osetio da oni imaju jedan osjećaj sjedinjenja sa, on neće bukvalno da kaže da priča pravoslavnu dogmatiku i tako dalje, on jednostavno to govori sa celinom Vasione. Sa celinom Vasione on ima jedan snažan, oni imaju jedan snažan doživljaj, oni isto umiru, ali ta njihova smrt uopšte nije prekid kontakta i ona je negde i svečana i oni svi znaju da će doći jedan trenutak kada će praktično taj model života se izdići na jedan viši nivo, a to je opet ono što mi zovemo nekim drugim dolaskom Hrista, gde će sve ovo što je u tajni na neki način, što ne sme, što i on Dostojevski mora kroz san smešnog čoveka da priča, to nešto će, dakle, pošto je bilo u tajni, a onda će biti u sili, jer će doći trenutak kada će se nadići vreme, kada će se sve preobraziti, čitava planeta, i oni to imaju, pazite, što govori jednu jako bitnu stvar. Nije Adamovsko stanje, a to je ono što je jako bitno da kažem, biblijsko stanje nije baš isto kao i kod ostalih naroda, i nije to vraćanje u jedan, samo vraćanje u jedan, jedno rajsko stanje. To rajsko stanje napreduje, ono je aktivno. I čoveka vuče, dakle, ka jednom mnogo višem stupnju. I upravo to oni osjećaju. Sad ću izneti jednu tezu. Hristos je došao i on je raspet, ali on uspostavio taj jedan viši nivo, duhovni. Otvorio je nebo za ljude, odnosno duhovni svet. I na ovoj planeti da je na neki način zaživela takva planeta, ja mislim da bi Hristos isto došao s tim što ne bi stradao, nego bi bio dočekan u slavi. Oni bi ga odmah prepoznali. A mi ga nismo prepoznali pre 2000 godina, pa je raspet. Dakle, i oni su znali, i oni su svesni, a to govori da je baš duplikat planete, i oni su svesni da to nije krajnje stanje, ali oni nemaju nestrpljenje, oni znaju da će to doći, oni pričaju o tome i oni jednostavno na miran način rade svoj posao, žive, vole se i čekaju i znaju da će doći taj trenutak kada će sva ta ljubav njihova biti još uzvišenija, jer prosto u toj jednoj perspektivi beskonačnih najlepših energija, kraja nema, napredovanje je konstantno. Dakle, on tako doživljava tu planetu i samo ću još dve, tri rečenice reći pre pada, odnosno pre toga što je on upropastio celu planetu. Dakle, ta planeta je, ovo je jako bitno za zaključak koji ću izvesti, ta planeta je neoskrnavljena grehom. Zato je ona prosto takva. Ima jedna stvar isto zanimljiva. Kad sam govorio o gordosti, da čovek projavljuje loše energije, mi možemo reći da kakav je on iznutra, a on često ne zna kakav je iznutra. On misli da je pametan, da je ovo, da je ono, pa se onda čudi zašto mu se ljudi smeju, zašto beže od njega, zašto ovo, zašto ono. Međutim, kad čovek projavljuje dobre energije, blage, smirene, božanske energije, njemu se svet počinje prikazivati onakav kakav jeste. Dakle, kao što sam rekao, svetiteljima su se i životinje umiljavile, divlje životinje. Ljudi su im prilazili. Naravno, zli ljudi su ih u nekom trenutku i gonili, ali generalno obični ljudi su im prilazili i oni su imali
jako sličan doživljaj ovome što je imao Dostojevski. Dakle, kakvi ste vi iznutra, takav vam se i pokazuje svet. A tako vas i svet vidi, tako vas doživljava i tako se ophodi prema vama. Otuda na neki način, dakle, Dostojevski sa prikazivanjem ovoga kao da anticipira i govori kakvi treba da budemo da bi na neki način se promenilo sve oko nas. Velike svetske ideologije, veliki svetski pokreti su menjali čitav svet. I to je redovno. Nisu to samo komunisti radili, to su radili i svi. Pokušavaju da promene čitav svet, ali suština je obrnuta. Promeni se ti, a to je jedan ozbiljan rad, jedno ozbiljno odricanje od sebe, jedna ozbiljna borba. Izbori se sa svojim strastima, koje nisu samo, što bi rekao apostol Pavle, dakle, telo i krv, nego su to podnebesne sile, a i telo i krv je ozbiljna strast. Bore se i monasi, i mirjani, i tako dalje, bore se po 10-20 godina, ozbiljne borbe. A onda ulazite u neke još žešće borbe, kad vi to sve savladate, onda se svet vama, što kažu neki svetitelji, se odvajaju od sveta po 30-40 godina, da im se onda vrati svet, ali sasvim drugčiji. Svet u skladu sa njihovom preobrazbom, sa njihovim preobražajem. Takav dobijaju svet. Svetski pokreti, oni koji pokušavaju da ovladavaju svetom, oni koji kao antihero Ivan Karamazov pokušavaju da reše problem, oni pokoravaju svet. Svet beži od njih, ali na kraju su oni jači i svet negde mora da ih sluša, ali čitav svet postaje rob njih i oni ne rešavaju nikakav problem. Kad ta dođe do bunta i rušenja tih sistema i civilizacija. Dakle, svet će se promeniti ako se ti promeniš. Otuda, pazite, jedan snažan doživljaj sve grešnosti koju je imao Dostojevski i za koju je smatrao da je najbitnija da bi došlo do promene. Da bi, kao što smiren čovjek, to može samo smiren čovjek da ima taj osjećaj, jer inače je patološki. Gor čovjek kad ima taj osjećaj, kad pokušava da ima taj osjećaj, on se neminovno teško psihički razboli. Znači, samo smiren čovjek može da ima taj neki osjećaj, ali sa jednim takvim osjećajem njemu svet, kao što sam rekao, prikazuje se drugčiji i on na neki način doživljava svet na ovoj zemlji vrlo slično kao u ovoj viziji Dostojevskog. Da je čovek odgovoran, Dostojevski drastično pokazuje da je svaki pojedinac odgovoran, a on konkretno govori za sebe da je odgovoran, jer kaže ovako: mislio sam da vam ne kažem, ali eto istina ta koja je, pazite, uputila me, rekla mi je da moram to da kažem, a samim tim govori da je ta istina ličnostna, da to nije nikakav princip, nikakav bezlični princip, nikakav neki sveopšti razum koji je u stvari nerazum. Znači, ta istina ga je uputila da ne slaže, a on kaže: mislio sam da ne kažem, ali moram da vam kažem, ja sam ih sve pokvario. Kako je to počelo, ne znam, da li nekim malim flertom, da li nekim malim predlogom, da li nekim malim, opet kažem, parafraziram, ali to je suština, i odjednom su oni, dakle, ti koji su doživljavali ovo što su doživljavali, dakle, oni su odjednom počeli drugčije da se ponašaju. Ali sad pogledajte ovako, tu Dostojevski piše čitavu istoriju čovečanstva, malo, na neki način, piše istoriju čovečanstva koja je takva kakva je. Da, kaže, svršilo se time da sam ih sve istvario. Kako se to moglo dogoditi, to sam rekao. Ali kaže ovako, ne znam, ne sećam se kada, ali ubrzo, veoma brzo prolila se prva krv. Oni su se začudili, užasnuli. Znači, to reaguje još uvek zdrav organizam, njihov zdrav organizam. I počeli da se razilaze i razjedinjuju. Pojavili su se savezi. Vidite, odmah razjedinjenje, odmah zatvaranje grupacija. Kao što se lično zatvara, tako se i grupacije zatvaraju. Pojavili su se savezi, ali već jedni protiv drugih.
Počeli su prekori i uhori. Poznali su stid i stid su proglasili za vrlinu. Pazite, stid i jeste možda put ka vrlini, možda i vrlina, ali palom čoveku. Ovima što su bili u blaženstvu, oni nisu ni osjećali stid, niti im je bio potreban. Oni su bili savršeni, a stid je neki putokaz, kao i Božja zapovest i tako dalje. Poznali su stid i stid su proglasili za vrlinu. Pojavilo se shvatanje časti. I svaki je savez podigao svoju zastavu. Počeli su da muče životinje i životinje su pobegle od njih. Doživjeli su tugu i zavolili tugu, čeznuli za mukama i govorili da se istina postiže samo patnjom. Tada se kod njih pojavila nauka. A gledajte sad ovo, kada su postali zli, počeli su da govore o bratstvu i humanosti i shvatili su te ideje. I gledajte, šta god je ugroženo, o tome se priča. To što se priča o nečemu mnogo, to ne govori da je to na visokoj ceni, to upravo govori suprotno. Ako vi imate porodicu i u toj porodici stalno suprug i supruga sede i po pola sata ili sat vremena pričaju o miru, o razumevanju i tako dalje, vi ćete kazati da u toj porodici te stvari ne štimaju. Jel? Ako oni ne pričaju o tome, i čak ne znaju, mogu uopšte da ne obraćaju pažnju na to, ali oni funkcionišu, imaju to sve. Oni neće ni pričati, što će pričati o tome? A što će pričati o svesti o životu, na primjer, ako imaju život? Ali ako nemate život, vi pričate o potrebi svesti o životu. Jer ta svesta ima neku funkciju, upućuje vas ka nečemu što je život, što bi trebali na neki način da negde upoznate, da osetite i tako dalje. Dalje, kada su postali prestupnici, izmislili su pravdu i napisali cele kodekse zakona da je sačuvaju, a da osiguraju zakone, podigli su giljotinu. Jer, pazite, zakoni se čuvaju surovošću, nasilnošću, ali zakoni, pazite, dolaze onog trenutka, evo opet primjer iz porodice, ako dete koje je vaše, koje vas pitavate, ako promaši put, ako počne da se ponaša drugčije i vi vidite da taj njegov put ne vodi ka dobru, vi onda primenjujete zakon, vi onda dođete i kažete ovako, sad je zabranjeno to, to je zakon, zabranjeno to, dozvoljeno ovo, dozvoljeno ono. Ovo nije dozvoljeno. I onda to pratite. Ako to zgrešiš, zakon ćemo pooštriti. Ako to ne zgrešiš, jedno vreme ispunjavaš zakon, stiče se poverenje i stičeš uslove da se izbaviš iz tog zakona, jer tek poverenje meni može, kao roditelju, dati šansu da ja tebi opet pružim priliku da te toliko ne kontroliše. A sad vidite zašto se zakon postavlja. On ima svoju svrhu u palom svetu. On se postavlja zato da one otpale od milosti sačuva od propasti. Jer ako tom detetu ne postavite zakone, ako mu ne objasnite, vi kroz zakon objašnjavate šta ne valja. Vi ga i edukujete kroz zakon. Ako mu to sve ne objasnite, ono ode u propast. Ono ne zna šta ne valja. Ono prosto ne razlikuje šta je dobro, šta je loše i ono će nastaviti tim putem i propašće. Znači, to je iz najbolje namere, ograničenja, čak i surovi zakoni nekada, surovo, ne znam, mesec dana ne možeš da izađeš iz sobe. Znači, to je surovo, ali to negde je u funkciji spasavanja deteta. Spasavanja nekog čoveka. Gledajte, u krajnjoj liniji zatvori bi trebalo takvu ulogu da igraju i negde to je svrha te uloge. Dakle, postavili su, napisali su kodekse zakona, jedva se sećali šta su izgubili, to je sad zanimljivo. Oni se više i ne sećaju, jer pazite, greh ima jednu stvar, ono pre svega kroz gordost udara na prepotentnost, da čovjek misli da je u pravu, a znate kad neko misli da je u pravu, imali ste slučajeva i s takvim ljudima da se srećete, dok on to sam kroz život koji ga negde udari s jedne i s druge strane, dok on to sam ne oseti da je u krivu, teško mu možete objasniti. Jer karakteristika greha je da on čoveka ubeđuje, da mu stvara takav jedan model razmišljanja i osjećaj i ta prepotentnost mu govori da on sve zna, da drugi niko ništa ne zna. Znači, to je
jedva su osjećali šta su izgubili. Tek u nekim fragmentima oni osete da su možda nešto izgubili. Čak nisu hteli da veruju, vidite, da su nekada bili nevini i srećni. Ismevali su čak mogućnost i ranije sreće nazivali je fantazijom. A vidite, to je sad onako potpuno ista planeta kao i ova. Dostojevski ovde insinuira i govori da je on taj koji je negde pokvario čitavu planetu. Taj jedan osjećaj dubokog doživljaja sve grešnosti su samo retki imali, samo svetitelji. Po tome je Dostojevski zaista među piscima najznačajniji i najdublji pisac, ne samo pravoslavni, ja bih rekao i u čitavoj svetskoj književnosti. Taj jedan osjećaj sve grešnosti, da planeta reaguje na mene onako kakav sam ja, a ja sam sve grešan, odnosno ja sam kriv, a taj osjećaj koji proizilazi iz smirenosti, a smirenost može samo da proiziđe iz jednog kontakta, što bi on rekao, sa bićem Vasione, sveobjedinjujućim bićem Vasione, ali to je u stvari trojični bog. On to neće bukvalno da kaže, ali to je trojični bog, to je Hristos, koji ga ozaruje kroz Duha Svetog i blagodaću, i samo u tom jednom, sasvim je to jedna potpuno druga dimenzija, on prosto osjeća tu svoju sve grešnost. I to je bitno za nastavak, dakle, za prosto ono što će se desiti posle, kada on završi taj san. On ovde još govori samo u dve, tri rečenice. Ti ljudi su, kao da prepričava svetsku istoriju, pojavljivali su se među njima neki, što aludira i na proroke, koji su govorili da su skrenuli s puta, da to nije pravi put i tako dalje, međutim, oni su i proglašavali i ludima i urodivima i otprilike ono što se dešavalo u svetskoj istoriji. Na kraju on govori da zaslužuje krst, da je on to sve uradio, međutim, oni kažu, ne, mi smo od uvek bili ovako. Vidite sad kakva je to razorna moć greha. Oni zaboravljaju potpuno da su oni bili drugačiji. Oni su uvek bili takvi i on traže krst za sebe kao čoveka koji je kriv za sve. Međutim, oni ga proglašavaju i urodivim i tako dalje i oni prosto njega negde eliminišu i svo to njegovo iskustvo koje oni ne znaju da on ima. I to je negde suština gde se on budi i gde on na kraju izvlači prosto određene zaključke kako, šta i na osnovu čega se treba ponašati, kako se treba ponašati u budućnosti. Taj njegov osjećaj sve grešnosti koji proizilazi iz smirenja, sad se vraćamo na onaj početak, govori ovako, objašnjava se sledeći, zatvorenost o kojoj sam govorio, se mora probiti. Jedna mogućnost kroz Ivana Karamazova govori da čovek mora da izađe kao čovek volja za moć, da pokori prirodu, pošto on nema u sebi tu moć, tu lepotu, da je pripitomi, da je pridobije za sebe, on je mora pokoriti. Jer on mora izaći iz sebe, inače je propao. Mora je pokoriti i to je ono što vidimo u današnjem svetu. Pokoravanje prirode, moć, na tom putu je novac se pokazao kao nešto najbitnije. Ko ima novac, taj ima moć, taj može da reguliše, taj može da kreira i tako dalje. I ko ima u nekoj strukturi, u globalnoj strukturi, političku moć, on može negde da kreira i on živi u nekom ubeđenju da menja svet. Međutim, u ovoj viziji Dostojevskog, dakle, samo smiren čovek može da ima tu vrstu moći i on može, dakle, sa tom jednom svojom energijom postepeno da krene, baš kao što je i Hristos postepeno krenio. Vidite, veliki osvajači su za 2-3 godine, 5 godina osvajali čitav svet. Hristos je skupio 12 učenika, pa još 70 učenika, pa mic po mic, posle 300 godina je ta tek religija proglašena za državnu religiju i tako dalje. Tako da, znači, to je jedan model koji on negde nudi posle svog tog doživljaja. Ali kako izaći? To je ono
to je ono najbitnije. I to Dostojevski odgovara u Braći Karamazovima, otud je možda ovo prolog i Braća Karamazovih. Dakle, to biće zatvoreno, egoistično, koje i ne može da izađe iz sebe, da se ne uništi. A ako ostane u sebi, negde biće opet uništeno, kao što smo rekli. Ono može, ako se primeni nauka koja govori o pšeničnom zrnu, kada priča Hristos. Hristos priča u Evanđelju o Jovanu da su tu bili neki Grci i da su mu apostoli rekli to su Grci, a sva antika je zasnovana na čoveku, inače i moderna civilizacija od humanizma i renesansa i tako dalje. Čovek je centar sveta. Koliko je to pogubno, govore upravo antiheroji Dostojevskog. I Hristos im onda odgovara, ako zrno pšenično padnuši u zemlju, to sam govorio često u raznim kontekstima, ali ne umre, ostane jedno. Pazite, ako ne umre, ostane jedno. A ako li umre, mnogi rod rodi. Paradoksalno. Znači, ono mora da umre da bi rodilo mnogi rod, da bi živelo. A ako ne umre, ostane jedno i umiraće. Jer ta jedan zatvoren čovek, on je čitav pakao, on je čovek koji je ne biće, on gravitira ka ne biće, on ne gravitira ka zajednici i životu. Znači, iz tog egoizma, samo sa učestvovanjem i sejanjem samog čoveka u veru i sejanjem vere u čoveka, prihvatanjem tog semena, čovek se oslobađa čitavog tog oklopa i stvara jedan kontakt sa božanstvom. Preko toga on stvara kontakti sa ljudima. Samo kroz to, dakle, kroz veru koja kasnije raste, koja na kraju dovodi do jedne spoznaje i preobražaja razuma, to koji je uništavao antiheroja iz podzemlja i antiheroja iz pripovetke o smešnom čoveku. Dakle, samo ta vera vremenom praktikovana sa vrlinama će negde privući božansku blagodat, privuće sve te energije koje zrače kao ono biće, kao ti ljudi, kao ono biće za koje on mislio da ga na neki način prezire, ali na kraju osetio da ga ne prezire, osetio je prijatnu energiju. Znači, samo ta vera, ali da bi to se desilo, čovek mora da stupi u borbu sa tim svojim egoizmom, odnosno mora da stupi u borbu sa svim strastima da bi se oslobodio i pripremio teren, plodnu njivu, da upravo to seme padne. Jer ono mora da umre, sve to što ne valja u njemu. Znači, ne poziva se čovek da umre ono što je dobro u njemu. A to dobro je najdublje negde, potrpano talozima, sujete, gordosti, srebroljublja, bluda, svega. E to mora da iskoreni, to je ta jedna muka čovekova. To ne znači da čovek svojom snagom može da privuče tu energiju, ali po nekom formalnom zakonu Božijem, kada to uradi, on dobija uslov da kroz pokajanje, dakle, postane pričesnik te energije. I to je jedino rešenje. To daje smirenost i to daje jedan osjećaj sve odgovornosti. Sve odgovornosti koja menja svet. Pazite, Dostojevski kaže posle toga, on je to doživeo, on ovo što priča je doživeo, pazite. Možda je on malo ukrasio sa jednom planetom da bi bila simbolika sa jednom planetom bezgrešnom, ali taj osjećaj koji se projavljuje kroz ove ljude sa te planete, neoskrnavljene grehom, taj osjećaj je on doživeo. Dakle, i on kaže ovako, na govoru Puškinu, to je jedan, možda i poslednji njegov govor, smiri se, gordi čoveče, smiri se i počni da delaš, da radiš na svojoj grudi. Znate šta je svoja gruda? To je pre svega duša svoja. A onda posle i komšije tvoje, onda posle i Rusija tvoja država, onda posle i ceo svet. Dakle, smiri se, gordi čoveče, smirenje je jedna
ogromna vrlina, najjača i najsnažnija. Gordost je nula, ona može da ima u nekom obliku nasilja, nekada da zavara, ali pazite, nasilje je slabost, ali ona može da izazove efekat da je taj čovek jak, a smirenje opet, trpljenje, može da izazove efekat da je taj čovek slab, ali to je prvi trenutak, to izdrži. Smirenje ili nasilje ili gordost, uvek kad god se nađeš na životnoj prekretnici, opredeli se za smirenje. Smirenje je, kaže, tiho, ono ima narod, kaže, tiha voda breg roni. Smirenje je, dakle, nešto tiho, nešto što se ne eksponira, ali je najjače i nemoj odustati od toga. Smirenje je ono koje pobeđuje. To je ono osnovna poruka Dostojevskog kroz ovu pripovetku i zaista ona negde Dostojevskog sublimira ga čitavog i negde celovito ga iznosi u ovoj pripoveci u jednoj njegovoj propovedi sinteze, najviše sinteze života. A šta raditi još na kraju ove još dve, tri rečenice? Dakle, šta raditi na kraju, koja je poruka? Treba da se uradi, to je ovako. To će dugo trajati, kaže on, pošto on odlučio da sada propoveda, jer on je video istinu, pazite, on ne kaže da je čuo za istinu, da je saznao, da je naučio. On je video, što znači da je ona njega prožela celog, da je ona njega potpuno osvojila i da je ona postala deo njega. Pazite, to jeste, znate, apostol Pavle kaže, ne živim ja, živi Hristos u meni. To je jedna vera apostola Pavla. Znači, ta istina ga je prožela celog. I ona njega drži, to nije, kažem, saznanje, to nije matematička formula, to je jedan doživljaj, drugčiji doživljaj sveta. I on onda kaže, prosto to bi moglo da se uredi za sat vremena, ali ipak, pošto su ljudi takvi i takvi, tu će trebati vremena, ali ja idem da propovedam. Voleti druge kao sebe, to je suština priče. To je neki recept za dalji rad. Ima još jedna stvar, kaže, svest u životu je iznad života, poznavanje zakona sreće je iznad sreće. Evo sa čime se treba boriti. Jer svest u životu nije iznad života. Svest u životu je još uvek jedan otklon od života, jedna konstatacija. Ja sam svestan da postoji život. Ja sam svestan da treba možda i da zaslužim taj život, da treba da priđem tom životu. Ali život je nešto drugo koje negde oslobađa čoveka od mnogih drugih stvari o kojima sad mora da brine. Znači, oslobađa ga i stida. Jer znate, on je savršen, on nije potreban. Kao dete, opet navodim, koje sve radi kako treba. On ne mora da se boji roditelja. Ono koje ne radi kako treba, koje je pod kaznom, ono se boji da li će izvršiti zakon, da li neće i tako dalje. Ali dete koje sve radi kako treba, koje voli svog roditelja pre svega, jer ljubav negde je najveći motiv. Imate razne strahove, ali često se kaže strah Boži je nešto negativno. Nije, zato što je to strah da ne uvredite ljubljeno biće. Vi kada nekog volite, taj strah nije strah drhtanja. To je prosto jedan osjećaj, neću da uvredim nekoga koga volim. Dakle, u tom nekom smislu, svest o životu je iznad života, poznavanje zakona sreće je iznad sreće. Ovo je ono sa čime se treba boriti. Evo sa čime se treba boriti. I kaže, borit ću se. Ako svi budu hteli, odmah ću sve srediti. A i onu devojčicu sam našao i poći ću da propovedam, poći ću. Dakle, on na kraju je potpuno svestan da je sve ono što je bilo, da je to na neki način bio više san. Dakle, ono prvo, možemo i tako reći. A da je ovaj san ona stvarna java koja se negde produžuje i kroz večnost. Ovo su stavovi Dostojevskog, koji
možda te možete negde, možda će neko za nijansu drugčije nešto reći, ali prosto ne verujem. Dakle, to su stavovi Dostojevskog. I on, kao što sam rekao, u jednom trenutku kaže, pa ako hoćete, možda i nije bio san. Time hoćete da kaže i ruskoj inteligenciji svima, ako mi se smete, smejte se mi se i dalje, ovo i nije bio san, pre ovo java. Znate, na jednom mestu kaže vladika Nikolaj Velimirović, sveti vladika Nikolaj, kaže, vi konstantno obraća se ljudima koji nisu vernici, da li su oni naučnici, da li su nešto drugo, vi konstantno, kaže, vaš san proglašavate javo. Zašto san? Zato što ovaj svet, sazdani na nauci, opet kažem, koja ima svoju svrhu, ni slučajno nije negiranje, nije pravoslavno, nije ljudski, nije realno negirati bilo šta, bilo kakva dostignuća ovog sveta, ali percepciju pogrešnu treba negirati, znači doživljaj. Prosto rečeno, ako nauka vrši svoju svrhu, odlično, ali ako nauka rešava problem sveta, nastanak sveta i tako dalje, ona se više pretvara u ideologiju. Dakle, u tom nekom momentu vladika Nikolaj kaže, vi ste, dakle, san proglasili za javu, to je ovaj svet, a kaže, pravu javu ste odbacili kao san. Dakle, upravo ovaj svet koji vi možete da doživite samo ako se očistite i povežete, što bi rekao smešni čovek sa vrhovnim bićem Vasione, a ja duboko verujem da on tu misli na Svetu Trojicu, odnosno ako se povežete sa smirenjem gde i nebo spuštate na zemlju, kasnije je preobraženo nebo, pazite, smiren čovek, Božji čovek, on nije u smislu nebeski čovek da je na nebu, on je prosto nebeski čovek, duhovan čovek, je najsnažnija manifestacija čoveka na zemlji, jer u krajnjoj liniji zemlja će postati preobražena i postati duhovna, i plod i telo će postati duhovno. Ali to je jedan krajnji cilj koji će negde biti ostvaren na kraju i koji će negde sigurno zaživeti i zavladati. Dostojevski je to ubeđen. Što se mene tiče, ja sam završio. Samo još dve, tri rečenice. Ako sam bio malo težak, ovo nije laka tema. Dostojevski je težak i mora čovek i da se smiri i da na neki način uz uvažavanje Dostojevskog da se ne pogreši, a nemoguće je nešto ne pogrešiti, mora ipak da uz veliko poštovanje i veliki oprez priča o Dostojevskom. Imate li pitanja? Kratko. Ako nemate, ja vam se zahvaljujem, vidimo se sledeći mesec.